predstava Balkanska tužbalica imala je malo čudan produkcijski put nastanka. Zapravo je nastala prvo kao ideja mene i grupe glumaca da se bavimo jednim određenim problemom, a onda smo, jednim društvenim fenomenom, a onda smo nekako tražili gde ćemo da se udomimo. To nije baš bio lak proces. I na kraju mi jesmo pod okriljem Puls teatra, na čemu smo jako zahvalni, nekako nas je uzeo Puls teatar i predstava je nastala u saradnji Puls teatra, Parobrod teatra iz Beograda, a uz pokroviteljstvo Austrijske ambasade u Beogradu. Jedan od razloga zašto je bilo teško udomiti ovu predstavu je zato što se predstava zapravo bavi fenomenom nestalih u ratovima 90-ih na Balkanu. Još se negde oko 10.000 ljudi vodi kao nestalo u svim državama bivše Jugoslavije i njihove sudbine su nerasvetljene. To su prosto ljudi čiji zemni ostaci nisu pronađeni da bi moglo da se sa sigurnošću utvrdi da su mrtvi. Ali i onda sad postavlja se to večno pitanje nade koju možda njihove porodice dalje gaje da će se oni vratiti negde, ipak sigurnosti koju imaju zbog vremena koje je prošlo da se taj povratak verovatno neće desiti. Predstava je sastavljena iz tri segmenta, iz ispovesti žrtve, nekoga ko je tokom rata odveden, ubijen, mučen, ubijen, sahranjen u masovnu grobnicu. Potom ide segment gde oni koji su ostali posle te osobe razgovaraju o tom nestanku i gaje neku nadu da će se osobe ipak vratiti i sad mi posmatramo kako izgleda život tih ljudi proveden u toj nekoj malignoj nadi i posljednji segment predstave ispovest ubice, ispovest nekoga koji je ubijao, koji je prisustvovao ubistvima, koji ih je na neki način možda i organizovao, u njima učestvovao, ali koji nije priveden pravdi, živi neki svoj mali život utopljen u sivu masu, ali se i tekako seća onoga što je radio. E sad, kako se seća i na koji način, da li se kaje ili je ponosan, svim time se bavi ova predstava, ja sad ne bi previše otkrivao, prosto je ovo ono što je njen tematsko idejni sloj. Jasno vam je iz ovoga što pričam da predstava nije politička u tom užem smislu da sad upire prstom na neke konkretne krivce i imenuje neke konkretne žrtve. Ja sam pokušao zajedno sa glumcima sa kojima sam radio da je učinim što univerzalnijom i što primenjivijom na bilo koji ratni konflikt koji se desio na ovome svetu od kad je sveta i veka. Mislim da je divnu ulogu u predstavi napravila Dragana Varagić, koja nekako stvarno se može videti u jednoj punoći koliko je to jedna velika dramska glumica, ne toliko prisutna na našim pozorišnim scenama već izvesno vreme, ali koja itekako ima da ponudi puno toga i eto, baš se radujem što ćemo izaći pred Infantovu publiku, stvarno osjećamo to kao za sada krunu života ove predstave i želje da se bavimo ovom vrstom problema. Nekako deluje u nekom političkom diskursu u kom živimo da je to malo razrešeno, da smo taj segment istorije ostavili za sebe, ali ja mislim da proces uočavanja nikad ne zastareva, zato što ne zastareva u stvari imperativ da se takve stvari ne dese ponovo, a to da se one ne dese možemo u to biti sigurni samo ako negujemo tu kulturu sećanja. I evo, ova predstava je naš skromni pokušaj da doprinesemo tom društvenom procesu.